stvarno nisam učestvovao samostalno već duže vreme. Slike su prošle i Bori, Negotin, Zaječar, Kruševac, Kragujevac, Ćićevac, Niš, više puta. Tako da i u muzeju ovde sam imao manji format. A ovaj opus koji je od 97. pa do 2018. Nakombinovano je da dođe do toga da sa svih tih samostalnih izložbi se napravila komparacija i praktično je 20-godišnji rad sastavljen u jedno. Ja sam se bavio samo igrom svetlosti. Tako se zove izložba igra svetlosti. Bavio sam se osvetljenjima trenutka refleksa ili nečega na samom materiji elemenata. Bavio sam se voćem, cvećem, svim našim elementima koje imamo u samom gradu prirodu. Mislim da ne pričam previše o sobstvenom radu, najbolje da sami vi pogledate i da vidite sami svojim očima, jer mojim očima nikada nećete gledati ni belo platno, ni slepo.